Ok, danas u planu imam kupovinu nove govor kamere. Ali prvo da krenemo od početka, zašto sam u stvari hteo da kupim novu kameru? Za sve je kriv ovaj momak. Mislim, i pre sam razmišljao o kupovini... I pre sam razmišljao o kupovini kamere za vlog, ali jednostavno... nisam bio zadovoljan tadašnjom ponudom. Imao sam Next 3, sa kojim nisam baš bio nešto 100% zadovoljan. Zvuk je bio očajan, a i dosta je stara kamera. Da bi prošao sa manje novca, pravio sam ovaj vlog setup od GoPro-a koji je okej, ali nema zoom, nije to toliko... Opet mislim, to je GoPro, GoPro je GoPro, tako da... Ne. I onda sam imao u planu da pre celog puta kupim kameru za vlog. Sony Alpha 5100 ili Sony Nex 5. To su bile dve kamere u optici. Uf. A nakon toga sam video Lumixa, pa Canon ili Canon, Canona. Gledao sam neke testove i na kraju sam se odlučio za Canona EOS M10. To je najbolji odnos cene i kvalitete cene. Tako da sam odvojio jednu količinu novca koju sam namenio za kupovinu nove vlogging kamere. E sad, trenutno... Tako da se trenutno nalazim u Maja Molu i idem da vidim šta ovde ima od kamere. Otprilike šta smo gledali. Sony Fuji. Ne. Sony... Ništa. Nijedan. Ni Alpha 6000, ni Alpha 6300 nemaju flip-up screen. To su neki modeli koje sam ja gledao. GF 9 i LX 10. Ali cena je prejaka. Čak koliko sam gledao kod nas cene, mislim da je jača cena za LX 10 ovde nego se. Da, najbolji odnos cene i kvalitete. U paketu stiže sa kit objektivom 15-45 mm, snima u Full HD-u. To su neke osnovne informacije koje sam ja video, a što se tiče testova na internetu, potpuno je okej za vlog. Potpuno je. E sad, ja nisam rekao još jednu stvar. Ja sam ovde došao da... vidim aparate, da nešto imam malo više informacija, ali ipak ovaj ovde znam da ima sigurno dosta jeftinije. Preko njihove aplikacije Lazada, koja je nešto slično kao Ali. Preko ove aplikacije ovaj Canon imam za 11.000 bahta, a ne 14 koliko je ovdje. Ali ja nešto nemam nada da trošim na kameru za vlog više od 200 evra. Sve je to cool, naručivanje preko sajta, kupovina u megamarketima, ali kad sam već na Tajlandu, zašto za kupovinu aparata ne iskoristio njihovu pijacu? GoPro 5, polo vam manje od 200 evra. Pa nije mnogo, znaš da smo imali da je 14.000. Skupo čovječe. Kako je za dnevno snimanje? Na noć.
Chase Price. Ok. Mogu se imati malo. Uzeli smo Canon EOS M10 za 7000. 7400 bahta, što je ravno 200 eur. U Srbiji, koliko sam ja gledao po kupujem prodajem, novi je 500 do 530 evra, a polovni se kreću 360. Tako da smo mi ovde u Chiang Maiju. Toga malo mika. Da, su uopšte nešto čemu. Da, i dobio sam garanciju od jednog meseca. Fes! Da, i to bilo to. Nova vlog kamera.